slonova. Ništa nije lepše od nedeljnog jutra sa porodicom. Je li tako, Kornelijuse? Da, bez sumnje, babar, bez sumnje. Oče! Da, Flora? Lepak neće da se odlepi. Hoće, samo sačekaj, draga. Oče! Da, Flora? Štapići su predugački. Onda pokušaj da ih skratiš. Oče! Da, Flora? Pa, sad su prekratki. Možeš li da ih popraviš, tata? Sve je na tebi, Kornelijuse. Da, tako je, babar, tako je. De, Flora, šta nije u redu? Danas je takmičenje u puštanju zmajeva, a ja hoću da moj zmaj bude prvi u vazduhu. Toliko je važno. Za mene jeste. Kao prvo, ništa nije vredno da se radi ako se ne radi kako treba. A kako si krenula, tvoj zmaj se neće ni podići sa zemlje. Pa... Samo ti treba da budeš pažljiva, Flora. Veruj mi, ja sam to naučio na teži način. Bio sam samo dečak i uskoro sam trebao da se suočim sa prvim izazovom kao kralj. Zar ne vidiš, Kornelijuse? Samo naš grad. Sjajno, babar, spektakularno i divno. Nisi mogao da izabereš bolje mesto, babar. Imam toliko planova. Oni nas neće samo zaštititi od lovaca, već ćemo sagraditi naš grad da bude isti kao onaj u kojem sam ja bio. Sa mnogo spomenika iz grada, bolnica, škola i biblioteka. I samo našom palatom. Impresivno, babar. A da li si siguran da će takav grad odgovarati slonovima, a? Naravno! Želim da naši podanici imaju sve najbolje, Kornelijuse. Svako zaslužuje pristojan dom sa krovom nad glavom. Baš zato sam došao da vas vidim. Objavljujem prva u nizu anketa javnog mnjenja debelokožaca. Prema iscrpnom istraživanju otkrio sam da je 99,9% glasača 100% za zgradu u gradu. Veoma ohrabrujuće. Da, hvala ti, Pompa. Samo ako mogu da se usele pre nego što počnu monsuni. Monsuni? Imamo samo 3 meseca. Ne znam, Pompadour. Ali mogu li onda nešto da vam predložim? 3 reči. Najbržom mogućom brzinom. Završite grad što brže možete i narod će vas voleti. Dobro razmišljanje. Babar, nisam siguran da li možemo da izgradimo grad za samo 3 meseca. Dobro razmišljanje? Izvinite što ukazujem na ovo, ali treba da se odlučite koje razmišljanje ćete prihvatiti. Ipak ste vi kralj. Pa onda, kao kralj moram da dam narodu šta želi. Daću sve od sebe da izgradim grad pre nego što počnu kiše. Počet ćemo čim dobijemo građu koju sam naručio. Gde li je? Evo je. Madam! O, mnogo si mi nedostajala. I ti meni. Imam toliko mnogo da ti pričam. Mnogo toga se desilo od kad sam napustio grad. Vidim to, kralju Babar. Baš sam ponosna na tebe. Madam! Madam! Arture, Celeste, lepo je što vas ponovo vidim. O, dopusti mi da ti predstavim svoje prijatelje. Cornelius, moj kraljevski savjetnik, i Pompadour, kraljevski ministar protokola. Drago mi je što sam vas upoznala. Zadovoljstvo je naše, madam. Tvoja građa je ovde, Babar. Sve što ti treba da sagradiš je veliki i pravi grad. Hvala ti! Možeš li malo da ostaneš? Pa, volela bi da pomognem. Onda je sve sređeno. Sada sam siguran da ćemo završiti grad na vreme. Bićemo gotovi pre nego što padne prva kap. Onda sam počeo svima da određujem položaj i imena, da bi svako uradio ono što najbolje zna. U redu. Da li svi imaju šta da rade? Da, gospodine! Izgradimo onda naš grad! Ali nisu svi bili srećni zbog naših planova sa gradom. U dalekom Nosorogradu Lord Ratax je bio besan. Kralj Babar! Šta on misli?
misli ko je. Pokazat ću mu ko je ovdje kralj. Ja sam najjači, ja sam najbolji, ja sam... Rata! To je Bazil sa velikim novostima. Dobro, da ih čujem, ali požuri. Ako insistirate. Imam dobar izvor koji kaže da Baber i njegov dvor narušavaju tradiciju stanovanja u kolibama i grade veličanstvenu palatu okruženu novim lepim zgradama i tako će imati novi i lepši komšiluk gde će živjeti njegovi podanici. On ga zove gradom. Grad? Ne može to da uradi. Ako Babarov narod dobije grad, onda će i moj želeti. Ako počneš da navikavaš narod na luksuz, uskoro će se i to podrazumevati. I trebalo bi. Gospođo Ratax! Mislim da je divno to što radi Babar. Krajnje je vreme da nagradimo naš veran narod. A postoji li bolji način od tog da im sagradimo grad? Zar lepa čestitka nije dovoljna? Gluposti! Biće zabavno, vidjet ćeš! Ali, draga moja, ne znam ništa o građenju zgrada. O, sigurna sam da ćeš se snaći. Papa! Papa! Brzo, Bazil, posavetuj me. Jednostavno je visasti. Onaj ko prvi sagradi grad ući će u istoriju džungle kao nosorog koji je podigao standard života celog životinskog carstva. Lord Ratax, otac civilizacije. Baš uzbudljivo. Uradit ću to. Nedelje su se brzo pretvorile u mesece i grad je polako počeo da dobija oblik. Nažalost, nije išlo tako brzo kao što sam obećao. I kako su se monsunske kiše sve više približavale, počeo sam da se plašim da sam zagrizao prevelik zalogaj. Kralju Babar, putevi se ne grade po planu. Kralju Babar, neko je ukrao građu. Kralju Babar, trijumfalna kapija se upravo srušila. Kralju Babar, šta da radimo? Stvarno nisam mogao da predvidim sve ove stvari. Ovako nikada neću završiti grad. Mogu li nešto da vam predložim? 3 reči, kvantitet pre kvaliteta. Ali, Babar, rešenje nije u nalaženju kompromisa. Ništa ne treba raditi ako ne radiš kako treba. Izvini, Kornelijuse, ali moram nešto da uradim. Uštedili bi mnogo vremena kada ne bi stavili ove ručno rađene stubove. Ove ekstra prozore i ako zamolimo radnike da budu brži. Sjajna ideja. I trka je počela. Uradili smo sve što je bilo u našoj moći da ubrzamo građenje našeg grada. I jedno vreme išlo nam je prilično dobro. Sve dok se nije pojavio Ratax. Zbog toga što je stalno krao našu građu, izgledalo je da idemo jedan korak napred, a 2 nazad. A sa monsunskim kišama koje su se sve više približavale, uskoro sam bio u situaciji da ispravljam više nego ikad. Požurite, radite brže! Neću ispuniti raspored. Brzo, požurite, požurite! Došli smo do tačke kada više ništa nismo radili kako treba. Mnogo me je pritiskalo to što smo morali da žurimo. Nemamo vremena za igranje. Još malo! Još malo! Dovoljno blizu. Kako napreduješ, Babar? Bojim se previše sporo. Rim nije izgrađen za dan. Da, ali oni nisu morali da se brinu za monsune. Samo te molim da malo usporiš. Odmori se malo i igri sa prijateljima. Dobro će ti činiti. Izvini, madam, ali nemam vremena za igru. Pašće kiša. Ja ću se igrati između 2 vatre sa vama. Bojim se da je Babar suviše zauzet oko svog grada. Plašim se da ako ovako nastavimo, neće mnogo ostati od grada. Bar ne onakvog kakvog smo hteli.
Idem ja po nju. Arture, pazi! Celest, Celest! Je li dobro, Celest? To je bila otrovna zmija, Arture. Treće brzo po pomoć. Kako je, doktore Kapulos? Molim vas, recite mi da će joj biti bolje. Voleo bih da to kažem, babar. Jedini protiv otrov za zmijski ujed je od džuđu biljke. Bojim se da je ona vrlo retka u ovim krajevima. Ali moramo nešto da uradimo. Radimo sve što je u našoj moći. Sve životinje češljaju džunglu u potrazi za džuđu biljkom. A šta ako je ne nađu? Kako je ovo moglo da se desi? Dede, babar, Da sam samo otišao sa njom. hajde sad. Ne, dozvolite mi da ostanem sa njom, molim vas. Izvinite ako zvučim grubo, ali šta je sa gradom? Grad mora da se gradi bez moje pomoći. Meni je mesto ovde. Kako želiš? Šta ću da radim bez tebe, madam? Šta da radim? Bio sam mnogo zabrinut na pomisao da ću izgubiti madamu. Imao sam grozne snove. Pomoć! Neka mi neko pomogne! Sanjao sam o svetu u kojem su se sve greške skupile da me opsedaju. Našao sam se licem u lice sa čudovištem koje sam sam stvorio. Sa čudovištem nesreće. Uskoro je to bila zver žurbe. Nikako nisam mogao da im pobegnem i svaki put bi me uhvatile i vratile. Šta da radim? Ne mogu da bežim i nemam gde da se sakrijem. Nije lako stvoriti srećan dom, babar. Moraš da imaš hrabrost i mudrost, nadu, strpljenje, ljubav, sreću. U redu, nesrećo. Neću više da bežim od tebe. Madam mi je dala hrabrost da ustanem i suočim se sa problemima. I kao nagradu za moju hrabrost posjetili su me leteći slonovi pameti, strpljenja, mudrosti, hrabrosti i nade. Sa njima na svojoj strani osjećao sam se kao da mogu sve i uz njihovu pomoć oterao sam zver. Hrabrost, nada, mudrost. Probudite se! Probudite se! Našli smo džuđu biljku! Stvarno? Ali postoji problem! Nalazi se baš usred nosograda! Korneliuse! Našli smo protiv otrov! Stvarno? Da, i dok me nema ti si odgovoran za grad. Nema? A gde idete? Pokušaj da uradiš koliko možeš dok se ne vratim. Želim da madam vidi nešto lepo kad se probudi. Ali babar, gde ideš? U Nosorograd! Konačno se pojavila nada i otrčao sam u džunglu da nađem Rataksa.
što si ukrao ne valja ništa. Nepravedan je onaj koji okrivljuje svoj alat. Samo nastavite, visosti. Zašto? Ovako nikada neću pobediti Babara. Oni imaju planove i sve, a šta mi imamo? Velike nade, vaša nosorogosti, velike nade. Azile! Znači, ovdje je završila naša građa? Ova građa je naša, slonu. Baziliju je pošteno našao. Nisam ovdje zbog građe, Rataks. Po džungli se priča da imaš džuđu biljku. Ona je protiv otrov za zmijski ujed. Treba mi odmah. Moju prijateljicu je ujela zmija. I jako je bolesna. Žao mi je što to čujem, Babar, ali taj protivotrov nije jeftin, samo da znaš. Daću ti sve. Samo kaži. Planove grada. Traži planove. U redu, slonče, ja ću ti dati biljku, a ti meni tvoje planove. I svu građu koju možemo da ponesemo. U redu, Ratakse. Dogovorili smo se. Istorijo, evo me! Ta biljka mi odmah treba, Ratakse. Nemam vremena za gubljenje. Doktore Kapulos, kad će protivotrov da deluje? Veoma brzo, baba. Probudit će se svaki čas. Uradio si divnu stvar, Babar. Veruj mi, da sam sklopio dobar posao sa Rataksom. Dao bih i 1000 gradova za nju. Molim vas, svi izađite. Potreban joj je odmor. Potrajalo je, ali uspeli smo. Ne zaboravi, ostalo nam je još nekoliko sitnica. Da, razumem. Da vidim sada našu palatu. Predivna je. Pobedio sam Babara i obezbedio sebi mesto u istoriji i sve u jednom danu. Šta može da bude bolje od ovoga? Opet sve iz početka. I ja sam krenuo iz početka i priredio madam divno iznenađenje. Nadam se da ti se sviđa. Sam je projektovao samo za tebe. Za mene? Pa, mislio sam da ako ti hoćeš, stvarno bih voleo da ostaneš. O, Babar, volela bih da ostanem. Pa onda, da ti pokažem tvoju kuću. Divno je. To je jedina kuća koju smo mogli da završimo na vreme. A, to je početak budućeg grada, zar ne, Babar? Sve u svoje vreme, Korneliuse. Rataks može da ima taj veliki stari grad. Mi, slonovi, ćemo da sagradimo grad za slonove. Sada znam da bilo šta drugo ne bi bilo ispravno. Dobro si uradio, Babar. Ali trebalo mi je vremena. O, to me podsjeti. Imam ovdje posljednje izveštaje ankete javnog mnjenja. Jel baš moraš, Pompadure? O da, moram. Svi su istog mišljenja. 100% javnog mnjenja bi više voljelo da sagradi pravi grad koji bi odgovarao svim slonovima. Pretpostavljam da mala kišica nikom neće smetati. I sve na svetu je ponovo bilo u redu. Izgledalo je kao da je kiša oprala sve naše probleme i moja jedina briga je bila da smislim pravo ime za grad. Nazvao si ga Celestil, zar ne, tata? Po mami? Naravno da jesam, deca, ali prvo sam morao da završim grad i ovog puta sam se pobrinuo da to uradim kako treba. Da li ovaj primjer iz priče važi za sve? Čak i za zmajeve. Hvala ti, tata. Hajde, Flora, isprobajmo ga. Lepo se igrajte.
Ovo je bila baš poučna priča, Babar. Trebalo bi jednoga dana da je staviš na papir. Bilo bi zanimljivo da se čita. Thank you.